Mali Marko. Halo, dobar dan, ovdje Marko. Da li kod vas može da se kupi medicinski uređaj? Marko, kakav medicinski uređaj ti treba? Slušni aparat. Zašto te to interesuje? Sad ću da vam objasnim, ali sam pre toga htjela nešto da vas pitam. Da li možete da mi ugradite na tom slušnom aparatu MP3 player? Ti hoćeš da slušaš MP3 preko slušnog aparata? Da, znate o čemu se radi? O čemu? Meni u školi je dosadno, ja sad želim da slušam muziku, ali učiteljica ne da držim slušalicu. Ja sad hoću da imam slušni aparat i kad ga nosim da slušam muziku. Ja, dobro, da ti kažem nešto, ne postoji takav slušni aparat preko kojeg može da se nosi, da se sluša muzika. Slušni aparat služi za one ljude koji ne čuju dobro, da bi mogli da čuju onoga sa kim razgovaraju. Znate šta? Moj stric je programer i kad bi ja njemu odneo slušni aparat, on bi unutra mogu da postavi mali čip sa muzikom. Kaži ti meni, je li tvoj stric znao za ovu tvoju ideju? Zna. Pa šta ti fali da sediš i da slušaš učiteljicu? Pa stalno priča isto. Nije to bez razloga. Znaš, kad si već tu, iskoristi to vreme i uradi za sebe nešto najbolje što ćeš da uradiš, a to je da iskoristiš vreme za školu. A kad si slobodan van škole, onda slušaj muziku. Znate šta? Ja bih mogao da ubacim kurs engleskog jezika u MP3 player. Da ti kažem nešto, to popričaj sa tvojim roditeljima i sa tvojim stricom, pa možete da dođete zajedno da vidimo šta u stvari tebi treba i šta hoćeš. Dobro, možete da mi ispričate jedan vic? Nemam vremena, imam posla. Ajde, zdravo. Uz osmeh život dobro zvuči.